Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti jedno posebno jelo, ispašće veoma fino, a od namirnica koje su tako jednostavne i pretpostavljam da ih svi imate kod kuće. Za početak vam je potreban jedan kupus, može biti obična glavica kupusa ili mladi kupus. Moj bio nešto veći pa sam ja podijelila na pola. Ovdje sam iskoristila 1 kg i smatram da je za ovu količinu bilo sasvim dovoljno. Na samom početku ja ću blago da posolim kupus i ovako malkice da kroz ruku provučem čisto da se svuda sada soj ravnomjerno upije, pa ćemo ostaviti kupus do upotrebe, tamo će pustiti višak vode i sasvim lijepo omekšati za ovaj naš recept. Pored kupusa iskoristit ćemo nešto povrća, možete iskoristiti i po želji, ali eto uz kupus meni uvijek idu ove namirnice. Dosta luka je potrebno što se mene tiče za ovaj recept, pa ću ja iskoristiti ovako 2 srednje glavice crnog luka. Potrebno je da ga dobro i sitno usitnite. Vidjet ćete kako od ovih krajnje jednostavnih sastojaka dobijemo nešto jako fino. Ne znam da li ste imali priliku da pripremite i baš se radujem da čujem vaše utiske. Na tiganj ću da sipam nešto malo ulja kao i jednu malu kriškicu putera. Ovo će biti sasvim dovoljno da se zagreje pa da možemo da izinstamo najprej crni luk. Ja ću da ga blago posolim i da sačekamo sada da se luk blago zacaklasti. A dok se to ne desi, možete iskoristiti recimo 2 srednje šargarepe. Ove krupnije kolutove ću da podelim na pola, a sitnije ću samo da režem na kolutove. Kako nam je crni luk taman blago omekšao, možemo dodati i šargarepu pa sve zajedno umiješati. Ovaj korak u suštini možete i da preskočite i možete sve odmah da slažete u rernu. Međutim, ja smatram da je malkice ukusnije ovako. Još ću da vrlo malo sipam preko šargarepe bibera, malo ćemo da promešamo i ostavimo da se lagano dinsta povrće, a za to vrijeme spremit ćemo meso. Ja ovdje imam dosta mesa, mislim da sam ukupno upotrebila oko 300 do 350 grama svinjskih šnicli, koje sam ovako usitnila na što sitnije kocke. U principu, za ovaj recept bi vam možda najbolje bilo da koristite mleveno meso, ali ukoliko ga nemate kao ja ovog puta, onda možete stvarno da usitnite na veoma sitne kockice i da pripremite na ovaj način. Taman se povrće blago prodinstalo, pa je sada pravi trenutak da dodamo i meso, pa na kratko sve zajedno da propržimo. Nisam rekla da je svo vrijeme vatra dosta jaka, nešto ispod najjače. Dodat ćemo jednu malu kašičicu mlevene crvene paprike. Ukoliko ste ljubitelji, možete dodati slobodno i malčice više, odnosno u zavisnosti od vašeg ukusa i od željene boje koju želite da postignete. Paprika svakako neće biti dominantna jer vidjet ćete u ostatku videa šta ćemo koristiti. Blago promešajte, možete malkice da smanjite vatru i da ostavite da se sve zajedno dinsta, a potom ukoliko želite možete iskoristiti jedan malo veći krompir. Ovaj krompir je baš bio dosta velik i ja ću ga usitniti što sitnije na neke iste ovako male kockice kao što sam sekla i meso, zato što ne želimo da krompir dominira, ali opet će da nam upotpuni jelo, a kao i ukus. Meso je taman se lagano prodinstalo sa obe strane, pa je pravi trenutak da sada dodamo i krompir. Sve ćemo ovo brzo da uradimo jer nije potrebno da se do kraja sve zajedno skuva, već tek toliko da pusti sok, malo omekša. Pokrite i tako krčkajte možda nekih 5-10 minuta, tek toliko da sve omekša, pa onda možete dodati eventualno još jednu malu kašičicu vegete. Ja sam je dodala jer stvarno bilo mi je potrebno još malo začina. A vi svakako isprobajte ukus, pokrite, malo stišajte vatru i ostavite da se tako dinsta dok ne iskoristimo meso. Kao što vidite, kupus je baš tako lijepo već polako povenu, pustio vodu. Pripremila sam pleh dimenzije 20 x 30 cm i blago sam ga premazala sa puterom ili margarinom.
Sada ćemo spremiti preliv. Možete koristiti 2 kašike kisele pavlake. Međutim, ja kako sam imala, koristila sam kombinaciju 1 kašika kisele pavlake, a 1 kašika ovog cottage sitnog sira. I sada ćemo upotrebiti neke začine. Sipala sam malo soli, bibera i prvi put isprobavam muskatni oraščić. Znam da će se neko smeti i verovatno ste koristili, ali ja nikada nisam i stvarno mi je bilo interesantno da probam. Već duže vreme tražim i ovaj je bio najpovoljniji, koštao je samo 100 dinara, tako da sam ga kupila. Čisto da ga probam, ako mi se ne dopadne da nisam bacila novac, jer drugi su stvarno dosta skuplji. Malo sam se pomučila da ga podelim na pola, međutim vredila, jer već kada sam otvorila pakovanje jako je lepo mirisao. Inače, u ovom prelivu se baš koristi muskatni oraščić i on daje nekako dubinu ukusa. Nisam bila sigurna koliko da ga dodam, pa sam ja ovako malo izrendala. Otprilike nešto malo manje od pola kašičice, čak i manje, jer dosta je aromatičan, ali mnogo mi se dopada. Inače, koristi se ovako u grčkoj kuhinji za neke prelive. Dosta se koristi širom Evrope, Skandinavije, ali i širom sveta i mogu vam reći da se meni mnogo dopao. Ovaj je, kažem, bio najjeftiniji, ali stvarno jako lepo mirisao. Unutra ćemo da dodamo još i 200 ml mleka za ovaj preliv i stvarno baš lepo miriše, a verujem da će biti fini ukus. Tako da radujem se da isprobam nešto novo. Za malo da zaboravim da dodam i 2 cijela jaja zbog ovog muskatnog oraščića. Dodajte u preliv 2 cijela jaja, pa sve dobro zajedno pomešajte. Dakle, što se tiče ovog preliva, možete koristiti 2 kašike kisele pavlake, možete mešati recimo i kiselo mlijeko, možete ako imate sidan sir, možete koristiti 200 ml pavlake za kuvanje, jogurta. Dakle, ono što vi imate u vašem frižideru možete slobodno upotrebiti. I konačno je došla na red da mi složimo naš fini ručak. Možete rernu uključiti da se dobro zagreje na 200 stepeni, a mi ćemo slagati prvo jedan deo kupusa. Ja ću najviše kupusa staviti u ovaj donji sloj, zato što će mi to zapravo biti osnova, pa se tu trudim ovako da dobro poređam. Meso sa povrćem se prodinstalo, lepo miriše, finog je ukusa, pa možete polovinu dodati preko kupusa. Sasvim je bilo dovoljno da dinstate sve zajedno, možda nekih 15-20 minuta. Ne treba previše jer svakako će se peći dodatno i u rerni, ali ovo je bilo samo da se lepo nekako zapeče i da bude fini i puni ukus. Zatim slažemo opet red kupusa i red preostalog fila. Baš se radujem što sam dodala krompir jer je bilo pun pogodak. Ovo je inače bio neki recept, da kažem, iz moje glave i mnogo mi se dopalo. Dosta me podsjeća recimo na grčku musaku, međutim oni pripremaju to sa patliđanom i sa bešamel sosom, tako da je ovo neka, mogu slobodno reći, naša verzija. Za kraj vrlo malo mi je ostalo još kupusa, pa ću da sipam preko. To će biti dosta jer svakako ćemo da prelijemo sa prelivom. Ako imate nekog sira, možete da izrendate i sasvim mali komad sira bit će dovoljan da se jelo jako lepo zapeče. Za kraj preostaje da prelijemo sa ovim finim prelivom i već na oko sve izgleda božanstveno, mirisno i ukusno, tako da sam ja jedva čekala da se ispeče pa da zajedno probamo. Ovaj sitan sir je bio fantazija i baš se tako lepo uklopio u ovom jelu, ali kažem, i ako imate samo kiselu pavlaku, možete nju iskoristiti i lepo premazati, tek toliko da se lepo zapeče, odnosno da vam se ne bi prepekao slučajno kupus iza gore, nego da se stvori ona fina zlatno žuta korica i da prosto bude primamljivo na oko, kao i ukus. Nosimo u rernu koja je, kao što sam rekla, zagrejana na 200 stepeni. Vreme pečenja kod mene je bilo tačno 40 minuta. Kada se sve ovako lepo zapeklo, porumenilo i počelo sve fantastično da miriše, bilo je i gotovo.
Ja sam na kraju samo sipala, kao što vidite, preko malo svežeg piršuna, tek toliko za dekoraciju, i preostaje nam samo da poslužimo prvo parče ovog našeg ukusnog ručka. Pa ja mogu slobodno da kažem da je ovo musaka od kupusa i mesa. Ako imate vi neki drugi naziv ili ako ste pripremali nešto slično, vi mi slobodno pišite kako vi zovete ovaj recept. Ono što je najvažnije jeste da je sve toliko ukusno, ali i izuzetno sočno. Posebnog ukusa, verovatno zbog muskatnog oraščića koji mi se dopao, i sigurno sam da ću ga koristiti. Nadam se da se i vama svide ovaj recept. Javite mi utiske. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.